ja pošaljem taj casting. Kaže, mi sutra idemo na Sky televiziju, hoćemo tebe da odmah predložimo za tu ulogu, ti si naš favorit, da sutra predložimo ovima direktorima Sky-a. Kao u tri imamo sastanak. Kao možeš sutra do tri da nam pošalješ? Kaže, mogu. Ja brže pošaljem i niko se ne javlja. Sutra, preko sutra, nakon sutra, prošla nedelju dana, niko se ne javlja. Pitam agent, pošaljem agentnici poruku, se neko javio oko ovih? Kao, ne, nije niko. I ja kao ne znam, ja kao, ma eto, nije mi, kao eto, nije to prošlo, nema veze. I tad, veruj mi, se desi jedna stvar. Jer to je bio period kada su se meni dešavale kao zaredom neke stvari, odgovori ne. Za sve što sam radio sam dobio ne odgovor. I kao, je ovo kao prošlo nedelju dana, prolazi deveti dan i kažem, eto, nisam ni ovo dobio. Ma nema veze, možda bi ja malo trebalo da odustanem od glume.